Futboleri Radnički okupili su se 11. juna i uveliko treniraju i pripremaju se za novu sezonu. Oni će u subotu krenuti put Slovenije gde će odraditi pripreme, a mi smo iskoristili ovaj ponedeljak da upravo ugostimo futboleri Radničkog i da vidimo kako se oni to spremaju za novu sezonu. Sa mnom u studiju su Aleksandar Pejović, dobroveče. Dobroveče. I Milorad Kojić, dobroveče. Evo za početak odmah da vas pitam, 10 dana je prošlo, da li su noge malo lakše nego na početku priprema? Pa sada kako vreme prolazi, sve ide lakše i lakše. Sigurno da su treninzi zahtevni i iz dana u dan, ali mislim da će nam to pomoći u prvenstvu kasnije kad dođe. Moramo se malo namučiti sada, ali sigurno kako vreme odmiče da ide sve svojim tokom, već smo navikli. Dugi niz godina smo u tome i svesni smo šta nas očekuje u tom pripremnom periodu, tako da nema žalbi, moramo nastaviti da radimo jako da bi rezultati kasnije došli. Milorade, nije bilo mnogo vremena za odmor, pogotovo kada se uzme u obzir protekla sezona i situacija u kojoj se Radnički nalazio do poslednje kola. Pa da, malo je vremena, trebalo se odmoriti i psihički i fizički. Iza nas je bila jedna teška sezona gde smo od borbe za Evropu došli na kraju do borbe za opstanak i do zadnje kola je bilo jako teško, ali je Radnički uspeo da ostvari taj uspeh i ostane u ligi i tu mu je i mesto. Moram da te pitam, upravo su mladi igrači ti koji su ostali iz protekle sezone. Kako vam je bilo da se, da kažemo, psihički odmorite, da se spremite za novu sezonu? Baš je bilo nezgodno. Pa bilo je teško, pogotovo za nas mlađe igrače koji se prvi put susreću sa tim pritiskom, odnosno tom borbom za opstanak, ali okrećemo se sada novi sezoni i vredno ćemo raditi da ne dođe do toga u narednoj sezoni. Aleksandre, povratak u Radnički. Bili ste ovde dok je trener bio gospodin Kosanović. Kako ste rešili da dođete ovde? Radnički se borio za opstanak, ali opet jedna zdrava priča ovde u Nišu. Pa sigurno da jeste. Tu sam bio sa trenerom Kosanovićem i kasnije kad je bio Radoslav Batak. Pa sam posle tri kola prošle godine sam otišao u Sarajevo. Sada posle isteka ugovora sa Sarajevom i sve to kada sam završio tamo priču, seo sam tu, razgovarao sam posle sezone sa čelnim ljudima kluba i trenerom Lalatovićem i sigurno sam prepoznao jednu zdravu i normalnu priču koja samim dolaskom trenera Lalatovića mislim da će ići mnogo bolje nego što je bilo prošle godine i da probamo da vratimo Radnički tamo gde pripada, to je vrh srpskog fudbala i sigurno da mi je to bilo primamljivo. Samim tim da probam da ostvarim više nego u prvom mandatu u Radničkom, tako da ću davati svoj maksimum, vidjet ćemo, mislim da će biti kako treba. Da li je dolazak Lalatovića i presudio da se vratite u Niš možda? Pa, velikom većinom jeste. Već sam 2-3 puta i pre ovoga nisu se poklopile kockice da dođe do saradnje između mene i trenera. Sad imao sam želju po svih ovih godina praćenja igranja Super lige da sarađujem sa njim, tako da mislim da će biti dobra saradnja i da će rezultati biti na jednom visokom nivou, što je svima nama želja. Sigurno ako Radničkom bude išlo dobro, da će mi kao pojedinci biti nama super. Milorade, ti si već sarađivao sa novim starim trenerom, da tako kažemo. Da, da. I kako je bila saradnja? Pa dobra je saradnja. Pre svega imali smo dobre rezultate i tako reći ispisali istoriju Radničkog. Bili smo na drugom mestu i to nije mala stvar. Tako da u sledećoj sezoni nadam se da ćemo makar ponoviti rezultat iz prošle sezone kada je on bio tu. Evo moram da pitam tebe, konkretno došlo je do smene i na poziciji trenera golmana. Tako da je to jedna potpuna novina za vas igrače. Dakle, Jovanić će sada raditi sa trenerima, vi ste sada trenirali sa Kinetom, je li tako? Da, pa ceo stručni štab je nov. Naravno, treba će vremena da se prilagodimo i da se spremimo za narednu sezonu. Radnički uvijek imao dobre golmane. Koliko tebe to motiviše da daš maksimum, da budeš još bolji? Pa to je dobar vetar u leđa za nas, pogotovo mlađe, jer imali smo od koga da učimo. Sada je tu i Kahriman, od koga dosta stvari mogu i da naučim. I tu je novi golmanski trener koji vidim također da je posvećen radu. Tako da mislim da mogu mnogo da napredujem.
Evo da pitam Aleksandra, pošto je nešto stariji, kakvi su to ciljevi i ambicije kada se došao ovde? Šta je klub rekao igračima? Mi želimo to i to od vas i šta je to vama, šta je to postavljeno pred vas? Pa nije, za sada nije ništa postavljeno, ali samim tim svi znamo koliki je radnički klub, da je među 3-4 najveće u Srbiji, sigurno da mu je mesto u gornjem delu tabele i da se borimo za izlazak na evropsku scenu. Svi bili smo svedoci tu i kada je radnički bio na drugom mestu i kada su igrali kvalifikacije za Ligu Evrope i sigurno i pun stadion i svima je nama želja da obradujemo te navijače koji su tu. Sigurno kada napune stadion i dođu ta atmosfera, to ne može da se meri ni sa čim i onda... Mislim da treba da težimo ka tome da budemo među prve 4 ekipe u Srbiji, da sigurno zaslužujemo i kao klub i mislim da kada skockamo ekipu i kada napravimo sve da ćemo to na terenu i dokazati. Mnogi kažu da igrači ne mogu da istrpe teret kada igraju za velike klubove, pa stalno spominju Zvezdu i Partizan, ali ja sam čula da mnogi igrači nisu uspjeli da se izbore i ovde sa teretom. Kažu da je pritisak takođe veliki kada nosite dres radničkog. Pa evo vaš komentar. Pa jeste, svuda je specifična publika, tako i u Nišu, sigurno da ovde malo zahtevaju više nego ostalim klubovima u Srbiji, ali to je čar igranja fudbala, pritisak, jer mi svi igramo fudbal ceo život i nosimo se s tim pritiskom i sigurno da ta neka pozitivna trema kada se izađe na utakmicu, to je nešto zbog čega se igra i za to svi žive sigurno. Nikome nije lepo i u ovoj sad koroni smo videli da se igra pred praznim stadionom, jer je to nešto što nikome ne donosi neki lep osjećaj i sigurno da bi svi mi voljeli da čair bude svaku utakmicu pun i da nas raduje taj pritisak, jer sigurno kad igramo dobro, ta publika će da nas nosi i pružat ćemo još bolje partije. Miorade, koliko nam je falila publika prošle sezone, da li bi možda bilo bolje da ste imali vetar u leđa sa tribina? Pa naravno, puno bi nam značilo i nadam se da će u sledećoj sezoni publika biti na stadionima i da nam pomogne u toj borbi za Evropu. Navijali su ljudi kraj malih ekrana, moram da kažem za tebe, i kada si bačen u vatru, kako si ti to doživeo? Često su ljudi znali da kažu bravo, mali je odličan, znači samo treba vremena da stasate u pravi igrače. Pa bilo je malo teško, ali bilo je tu i grešaka i dobrih odbrana, ali to je ostalom posao. Vi kao rezervni golman morate da uvek budete spremni da dobijete šansu i ja sam dobio tu šansu i nadam se da sam iskoristio. Ja se nadam da će publika imati prilike da te vidi ove sezone, da ćeš dobiti dovoljnu minutažu pa da se upoznaju sa svim tvojim kvalitetima. Spomenuli ste koronu. Aleksandre, dolazite iz Bosne. Ovde vraćate se. Kakva je situacija bila tamo? Pa tamo je malo bilo rigoroznije što se tiče gledala se na tribinama i svega ovde. Ja mislim da su puštali malo više, 150-200 ljudi je bilo u ložama. Tamo nije moglo. Tamo je malo rigoroznije što se svega tiče toga i testova i svega, ali nije ni malo bilo prijatno. Nije ni malo bilo prijatno igrati. To je nekako, svaka utakmica dođe kao trening, ali šta ćemo i to, hvala Bogu, ostaje iza nas. Bitno je da smo svi prošli živo i zdravo, da se sve to završava polako, pa eto, nadam se povratku publike na tribine. Osvojili ste trofej sa svojim timom? Pa da, kup Bosne i Hercegovine, to smo u zadnjoj utakmici sezone protiv borca iz Banja Luke. Ostaje taj žal tamo za titulom, 13 bodova smo prosvojili, imali smo na polusezoni 13 bodova prednosti, to smo nekako na neki način, koji ni meni nije jasan, uspeli da prospevamo i ostaje taj žal da osvojim tu prvu titulu u karijeri, ali opet eto, kup je došao kao neka utešna nagrada i sigurno da je jedna lepa satisfakcija za nastavak karijere. Igrali ste i u Srbiji, igrali ste u inostranstvu i mnogo je interesantan vaš fudbalski put. Išli ste u Francusku pa ste se vraćali ovde, pa ste išli u Dinamo iz Minska. I kakve su utisci iz drugih liga? Pa svaka država, svaka liga je nešto za sebe. Sad nisam imao puno inostranog iskustva na moju veliku žalost, ali eto, sad to sve Bog određuje puteve, tako da se nikad ne zna kako ide i do kraja karijere, šta će se dešavati, ali sigurno da je svaka liga specifična i kogod mislio da je negde lakše igrati fudbal nego u Srbiji ili teže, na neki način svuda je mnogo teško, jer treba perioda za aklimatizaciju, za učenje jezika, za sve to. Svaka zemlja ima neki fudbal kome teži i gde je stvarno teško i mnogo ljudi u Srbiji misli je ovde nije neki kvalitet fudbala, pa tek kad dođu, kad krenu da igraju, vide da je to mnogo teže nego što svi misle i kada gledaju na televiziji.
misle, ovdje je lako igrati, ni u jednoj zemlji nije lako i stvarno je, i mnogo je teže biti u inostranstvu. To povlači sve i porodicu i prijatelje i sve i odvojenost od kuće, ali opet tako je, takva je naša profesija, moramo s tim da se izborimo i sad ćemo šta je tu. Tačno ona rečenica da je najlepše kod kuće. Pa jeste, po meni jeste. Ti veliki klubovi često znaju da privuku mlade igrače. Koliko je pametno za njih da tako mladi odu? Vidimo da su mnoge karijere, mnogih talentovanih igrača uništene. Pa sigurno da mi nismo neka zemlja gde igrajući u našoj zemlji ceo život može da se obezbedi neka egzistencija i sve to. Pa svi što pre gledaju da odu u inostranstvo, da zarade neki novac, da obezbede sebe i porodicu, ne gledajući dalje šta će biti to. Sada smo, nikad se ne zna, to je odluka lična i svakako ja bih voleo da se ti mlađi igrači zadržavaju što više kod nas, da bi napredovali, naš fudbal bi samim tim napredovao. Ali mnogo je teško nekome reći da odbija te velike klubove, jer veliki klub, kažu, zove jednom, pa ako se ispusti ta šansa, šta će biti kasnije, možda povrede ili nečega, i onda ljudi, to je po meni normalno da idu kad stigne ponuda velikog kluba. Teško je bilo koga zadržati ovdje, ali nažalost mislim da, nadam se iskreno da ćemo napredovati i kao zemlja u fudbalskom smislu i sve da ostavljamo decu što više ovdje i što duže godina da igraju za naše klubove, pa tek onda da idemo u inostranstvo. Finansijski moment je svakako bitan i znamo da su mnoge lige i bogatije od naše lige, da je infrastruktura mnogo bolja. Ali evo, imala sam priliku da razgovaram sa vama pre početka emisije. Kažete da je u Srbiji mnogo bolje nego kada ste vi krenuli da igrate fudbal. Pa, to je moje mišljenje sad. Neko će reći ovako, ali moje mišljenje kroz karijeru i sve da pre 10 godina kada sam počinjao da igram Super ligu, da je mnogo manje novca bilo u srpskom fudbalu nego što je trenutno. Jer su imali možda 2-3 kluba neka veća što su davali neki normalni novac. Ovo ostalo je sve bilo mizerno i bukvalno za preživljavanje. Sada u Srbiji imate 10-12 klubova koji mogu da izdvoje normalan i solidan novac za neko funkcionisanje i da to bude redovno, da nema kašnjenja i svega. I to je stvarno dobro što je se napravila takva situacija u Srbiji, da bar ima 10 klubova koji mogu da izdvoje neki normalan novac za plaćanje igrača i da igrači nemaju potrebe da idu po nekim državama za neke male pare, da se odvajaju od porodice i svega, da mogu da ostanu tu, da žive normalno i da igraju fudbal. Evo, Milorade, mogli smo da čujemo Aleksandra, on je išao, vraćao se. Koliko je teško mladom igraču da sedi na klupi i da čeka svoju šansu? Vi najbolje znate kako je. Pa jako je teško. Pa dosta mladih igrača u Radničkom. Naravno, ali to je ono, teško je u punoj ste snazi, željni dokazivanja, borbe, utakmica, ali to je normalno da svaki igrač mora da prođe kroz taj period i onda kada dobije šansu, umeđu vremenu naravno mora da radi na sebi, da se popravlja u određenim segmentima i onda kada dobije šansu treba da iskoristi i da se zadrži tu gde jeste. A koliko kada razgovarate, međusobno, rekla sam da ima mnogo mladih igrača u Radničkom, i kada pričate, da li mnogi žele da odu u inostranstvo ili bi ipak otišli u neki, da tako kažemo, veći klub u Srbiji, pošto mi stalno imamo naviku da delimo klubove na veće i manje, mislim na klubove koje se nalaze u vrhu, to su Partizan, Vojvodina, Crvena zvezda. Pa svako njih bi verovatno želeo, pa i ja, jer počinjete da igrate fudbal zbog velikih snova, gledate na TV-u velike timove kako se bore za Ligu šampiona, imaju velike ciljeve. I to je prva želja koja vas privuče ka fudbalu i to vas drži celog života. I financije su tu sporedna stvar, ali mislim da je želja svakog mladog igrača da igra na vrhunskom nivou, pa makar i to bilo u Srbiji. Ako klubovi igraju na vrhunskom nivou, svaki igrač će ostati u Srbiji. Kakva će biti nova sezona? Evo, moram da kažem, imali smo i prošle godine dobar tim, dobri igrače. Ali eto, sada su stigli Vojadinović, Vukadinović, Duronjić iz TSC-a, Aleksandar se vratio tu, imamo Kahrimana na golu, Kovačević i Kasalica produžili ugovor. Koliko to obećava? Pa sigurno puno znači i pojačanja i igrači koji su ostali, jer većina njih je iskusna i može i da pomogne i nama mlađim igračima, dodatnim savjetima, radom sa nama. I mislim da je to podjednako bitno i za klub i za mlade igrače. Aleksandre, ozbiljna imena sam nabrojila sada kada sam spomenula sve ove igrače. Pa jeste, za naše uslove, za srpski fudbal su ozbiljna imena sa karijerama i sve.
pre svega za ovo vreme, kratko što smo imali da se upoznamo, mislim da je pre svega da su kvalitetni prvo kao ljudi koji su kvalitetni za slačionicu i za atmosferu i mislim da je to preduslov prvo svega pre fudbalskih kvaliteta, ali mislim naravno i uz fudbalske kvalitete da ne bi trebalo da bude problema uz jedne pripreme koje ćemo, hvala Bogu, dobro proći bez povreda, da će Bog da i uz rad trenera Lalatovića i uz sve to mislim da možemo svi, da će svi nositi epitet pojačanja i da možemo kao grupa da napravimo jedan veliki rezultat i da ako Bog da sljedeće godine na letu igramo ovo vreme kvalifikacije za Ligu Evrope. Mogu samo da pretpostavim da ovo nije kraj spiska, jer fale nam još neki igrači i sigurno će vam se pridružiti u narednom periodu. Ja mislim da hoću, sad ne znam, to je na upravi, da, ali mislim da hoću, da nije kraj sigurno. Idete za Sloveniju 26. jun, 5 kontrolnih utakmica, koliko sam mogla čuti. Da, samo ne znam imena protivnika, ali mislim da će biti sve kvalitetne provere. Gore su uslovi stvarno vrhunski tu, ja mislim i Crvena zvezda i svi, da dosta naših klubova ide, da su dobri uslovi za rad i sve to. Idemo da se spremimo što bolje. Mislim da će na nama je samo da radimo sve ostalo, da će biti maksimalno ispoštovano, tako da je sve na nama. Milorade, ti si dete Radničkog i pretpostavljam da je situacija u Radničkom mnogo bolja sada nego prethodnih godina. Vidimo, poštuju se dete pripreme, sve to, da kažemo, mnogo profesionalnije nego što je bilo pre 10 godina. Verovatno i vi pamtite kao klinac to vreme. Pa da, ja sam u prvom timu nekih 5-6 godina i iz godine u godinu klub raste na tom polju i dosta je organizovanije i mislim da Radnički treba da bude takav klub, da iz godine u godinu napreduje i samim tim i mi ćemo napredovati. Moram da vas pitam za komentar, skraćena liga ponovo, koliko će to doprineti boljem kvalitetu fudbala i da prokomentarišemo prošlu sezonu, veliki broj klubova, nažalost, nismo imali mnogo kvalitetnih utakmica. Pa, što se mene lično tiče, ja bi smanjio još ligu, kad bi mogla da se smanji na 12 klubova, jer mislim da naša liga od 12 klubova bi posle Hrvatske bila najbolja u regionu. Moje mišljenje sad, da prošle godine ovo što smo imali iz 20 klubova, to ja ne znam, nikome ništa dobro, ne verujem da je donela, jer je mnogo je kvalitet otišao, podeljen je bio na mnogo klubova, nismo imali toliko igrača kvalitetnih za Superligu, za 20 klubova, da je kvalitet fudbala opao. I moje mišljenje sada, kada sam bio u Bosni, tamo je smanjena isto liga na 12 klubova i mnogo je zanimljiviji sistem takmičenja i sve i kad dođe zadnjih 5-6 kola i borba i za Evropu i za opstanak, svima nešto treba i svaka utakmica je zanimljiva. Mi smo imali prošle godine tu, ja sam pratio, imali smo zadnjih 5 kola pa možda 3 utakmice od 10 u kolu koje nešto znače, a ovih ostalih 5-6-7. Oni što igraju, to stvarno nije imalo rezultatskog značaja. Onda se izgubi ta draž za takmičenjem, za svim. Što se mene lično tiče, ja mislim iz godine u godinu, ako budemo to smanjili broj klubova, da će prvenstvo biti sve kvalitetnije i kvalitetnije. Evo, Milorade, znači mladim igračima, imali smo i pravilo tih bonus igrača, znači za napredak vama, ali koliko je ta liga bila kvalitetna? Pa naravno, samim tim što je bilo dosta timova, kao što je Peja rekao, smanjio se kvalitet lige i mislim da slažem se sa njim da bi trebalo da se smanji, samim tim bi se povećao kvalitet lige i kvalitet fudbala generalno u Srbiji. Bila bi veća konkurencija i samim tim bili bi igrači bolji. Evo, pričamo sve vreme o Radničkom, ali ja moram da vas pitam, Evropsko prvenstvo je u toku i sigurno neću naći bolje sagovornike u narednom periodu. Pratite. Da. Ko su prema vama favoriti? Pa, za sada najviše Francuska, Belgija, Italija. Eto, ja sam navijač Italije na ovom evropskom prvenstvu, tako da se nadam da će doći do finala. Eto, ali stvarno ima nikad... Čini se da su se najbolje pokazali do sada, da, Italijani. Da, najviše su prikazali do sada u grupama, ali nikad Nemačku ne treba otpisivati sigurno. Da ima još 3-4 reprezentacije koje imaju stvarno dobre timove i nikad se ne zna, zavisi od rasporeda i kasnijeg ukrštanja i svega, ali eto, svim srcem sam uz Italiju, pa ako Bog da da osvoje. Da li deliš mišljenje sa igrača ili ne? Ja favorizujem Engleze, oni uvek nekako imaju dobar tim, ali podbace na tim velikim takmičenjima. Nadam se da ove godine neće i da će dogurati daleko. Kada je u pitanju kvalitet fudbala koji je do sada viđen na Evropskom prvenstvu?
Pa, sve jeste, zavisi od utakmice. Imao sam sad priliku, gledao sam skoro svaku utakmicu, ali onako varira sve, ove manje selekcije, pa bude nekad loša utakmica, ali nekad se iznenadim za neke reprezentacije koje prikažu stvarno dobru igru, a najmanje se nadam. Ali to sve ide, sad rezultatski još kreću, da nikome nije do neke lepote fudbala, nego do rezultata, tako da i to malo treba uzeti u obzir. Evo, opet je takmičenje koje kasnije kreće i na ispadanje eliminacione runde, tako da će i tu malo biti kvalitet snižen, vjerovatno. Ono što smo sada vidjeli na Evropskom prvenstvu, veliki broj povreda. Imali smo strašnu scenu na terenu kada je u pitanju igrač Danske. Koliko je profesionalnom igraču teško, možemo da vidimo tek sada? Pa teško je, mnogo je teško, pogotovo u te lige koje igrači igraju, te lige petice, sigurno da dolazi 90% iz liga petice, dolazi na Evropsko prvenstvo. Sada oni stvarno duge su sezone sa Ligom šampiona, sa Ligom Evrope, to je stvarno mnogo utakmica i sada kada se završi sve to, dođe Evropsko prvenstvo gdje svako za svoju zemlju hoće da pruži maksimum. I onda to bude mnogo teško i iscrpljujuće, hvala Bogu da nije bilo tragično, da se nije završilo, ali je stvarno mnogo teško, jer je tu već umor i noge su teške i mišići su prenapregnuti, tako da stvarno ima mnogo povreda i to tek sad ljudi mogu da vide. Svi misle da je život fudbalera lak i da je sladak, ali Boga mi nije težak. Milorade, ti si dosta mlad. Da li je lak život fudbalera ili ne? Pa složio bih se sa Pejom, naravno da nije. Meni za sada ne pada teško, ali mogu da pretpostavim kako je njima koji igraju veći broj utakmica u sezoni. Sigurno je jako naporno i psihički i fizički održati taj kontinuitet igara. Evo, mogla sam da čujem, Aleksandar je malo pre rekao da se nada da će naredne godine igrati kvalifikacije sa Radničkim i njega neću da pitam kakvi su planovi za dalje, ali hoću tebe da pitam kakvi su tvoji planovi, da li su vezani samo za Radnički ili imaš želju da što pre odeš negde preko? Pa, moj san je... Pošto je Aleksandar već bio, tako da on je to iskusio. Moj san je bio da debitujem za Radnički i taj san sam ostvario. Sada mi je želja da se ustalim na golu i sa Radničkim da osvojim neki trofej. Imam ugovor još 2 godine, tako da daću maksimum za moj klub i moj grad. Dakle, naredne 2 godine ovdje. Aleksandar, vaš ugovor? Godinu dana traje, ali tu sam ako bude sve kako treba, ako budu išli rezultati, tako da ćemo polako sa upravom. Tu imam normalan odnos, tako da vidjet ćemo sve prvo da krene sezona kako treba, pa ćemo o tome razmišljati kasnije, nije problem. Momci, hvala vam puno na razgovoru i na izdvojenom vremenu. Želim vam uspešne pripreme i još bolju sezonu. I evo, ja obećavam da vas zovem, ako ne pre naredne godine, i u isto vreme da pričamo o tim kvalifikacijama za evropsko takmičenje. Hvala puno. Hvala vam.